radovi na kanalu Roga su nastavljeni, s obzirom da su oni započeti još prošle godine. Očekujemo uspješno završetak svih tih radova u toku ovog meseca. Tamo izvođač isto iz Niša, Rozija Niš. Prednost radova je 21 milion dinara sa PDV-om i planiramo završetak. Takođe je izvođač radova obavešten da treba da bezbednosne mere uskladi sa, nažalost, vanrednom situacijom. To je druga faza, dakle, od uliva kanal Rogoza do ulice Hajduk Veljka.